obzirom da regionalna razvojna agencija Jug je često u našem gradu, s obzirom na prirodu posla i svoje nastojanja da pomogne ljudima u preduzetništvu, pružujući niz usluga da se podstakne mali posao, ako tako mogu da kažem, mali biznis, srednji biznis, razvoj malih i srednjih preduzeća. Već u sredu imat ćemo još jedno predavanje, još jednu edukaciju tih ljudi kojima će se obratiti predstavnici agencije, pa evo da čujemo o čemu se radi i kako je zamišljena tribina. Povod tribine jeste promocija i predstavljanje programa podrške sektoru malih, srednjih, mikro, malih, srednjih preduzeća i preduzetnika za 2017. godinu u cilju podrške samozapošljavanju i unapređenju efikasnosti i poslovanja mikro, malih, srednjih preduzeća i preduzetnika. Prezentacija podrazumeva predstavljanje 6 programa podrške, kako za početnike u poslovanju, tačnije start-up program, tako i za već postojeće privredne subjekte, u cilju unapređenja institucionalne podrške i njihovog poslovanja. Dakle, ono što je jako važno, mogu da primetim sada, da tu nisu samo početnici u biznisu, nego i ljudi koji su već svoj posao razvili, mogu da se jave za odgovarajuće sredstva, verovatno, tako? Tako je. Pored programa za početnike, imamo i program podrške inovativnim, mikro, malim, srednjim preduzećima i preduzetnicima, koji podrazumeva aktivnosti poboljšanja njihovih postojećih, kao i unapređenja novih proizvoda, poboljšanja postojećih i razvoj novih tehnoloških procesa, unapređenje postojećeg procesa proizvodnje. Tu je i program podrške konkurentnosti, koji takođe pruža mogućnost već postojećim privrednim subjektima da unaprede svoje poslovanje kroz usaglašavanje sa međunarodnim standardima poslovanja, usaglašavanje proizvoda sa zahtevima za dobijanje prava za korišćenje znaka proizvoda, takođe novi dizajn proizvoda i ambalaže, izrada marketing plana novog proizvoda. Takođe imamo program podrške privrednim subjektima koji već izvoze, a žele da unaprede i da ostvare veći prihod i veći udeo na inostranom tržištu. To je program podrške izvoznicima i program promocije izvoza koji pruža mogućnost privrednim subjektima da svoje proizvode iznesu na međunarodno tržište, sve u cilju ostvarivanja većeg prihoda. Tu je program podrške razvoju projektima koje organizuju regionalne razvojne agencije, privredne komore, naučno-tehnološki parkovi, zadruge i poslovni inkubatori, kroz njihovu podršku privrednim subjektima za unapređenje i razvoj novih usluga koje oni pružaju.